ja u stvari nikad nisam ni očekivala od posla neku satisfakciju. Ja prosto volim to što radim. Ja volim tu prošlost. Najviše i najtemeljnije me je u muziku uvela moja profesorka klavira Lili Petrović. Lili Petrović potpuno jedna otvorena osoba koja jako je veoma držala do toga kako ćemo i koliko svirati klavir. Svakome od nas ostavljala otvorena vrata da bira. I nikada nije postavljala pitanje da li će neko otići na kompoziciju, na neku drugu granu muzike ili na potpuno drugu oblast studija ako je to lični izbor i ako je to sa savešću odabrano. Tako nije imala ništa protiv ni kada sam ja izjavila da bih ja ipak išla na muzikologiju. Počela sam studije muzikologije iz današnje perspektive. To nisu bile organizovane studije kao što su danas na velikim muzikološkim katedrama u svetu, ali je to u stvari bila jedna ipak lepa škola sa profesorom Hercigonjom koji je bio kompozitor. Nije bio muzikolog, ali je bio čovek koji je voleo, poznavao muziku. Bio je čovek širok, ubeđeni ateista, ogroman protivnik klerikalizma, koji je mene u stvari nagnao da počnem redovno da čitam Sveto pismo. Stana Klein je bila jedan divan profesor, koja je umela sa studentima da bude blaga, ali veoma uticajna, fantastično je umela da obuzda naše mladalačke strasti, da kritikujemo, pa nam da da napišemo kritiku, a mi onako sve srubimo, ništa nije valjalo, a onda nas ona tako delikatno, bez ikakve uvrede, bez ikakve grubosti, tim svojim finim jezikom, prvo govorila je jako finim jezikom, imala je divan odnos prema kompletnoj rečenici i hvala joj na tome, to su bile dragocene pouke. Kada sam Stani Klein saopštila da bih ja mnogo volela da nešto više saznam o pravoslavnoj tradiciji i o staroj muzici, ona je rekla, znate šta, ja bih vam vrlo rado pomogla, ali ja o tome toliko malo znam. Ono malo što znam napisala sam u knjizi i ja ništa preko toga ne znam. Ako vi ja sad uđemo u to zajedno sa našim neznanjima, mi ćemo se mnogo upetljati i bit će nam obema vrlo teško, a ne znam da li ćemo izaći na pravi put. Za 2 godine u institut se vraća sa doktorskih studija naš saradnik Dimitrije Stefanović. Ja ću vas odmah sa njim upoznati i to će biti najbolji način da dođete do tih znanja do kojih vam je stalo. I tako se dogodilo. 67. godine se vraćao Stefanović iz Oksforda, a te godine je u Ljubljani održan prvi i jedini međunarodni muzikološki skup Internacionalnog muzikološkog društva. I naš tadašnji dekan Dušan Skovran, profesor naš, je odlučio da 3 najboljih studenata muzikologije pošalje da posmatraju konferenciju, jer je smatrao da je to veoma važno. I hvala mu na toj širini takođe, jer to jeste bilo važno. Išla je Gordana Krajačić, Ivana Trišić, one su bile starije od mene, i ja. I to je bila prilika da upoznamo i Dimitrija Stefanovića. Gospođa Klein je posle želela da ja odmah po završetku studija dođem u institut.
bila je vrlo ljubazna i rekla mi je, nama je najviše potrebno ako biste hteli da dođete u odeljenje za folklor. Ja sam tada završavala i odsek za etnomuzikologiju, ali ja ipak ostavljam vama da odaberete da li biste folklor, da li biste kod mene na 19. vek ili na staru muziku, vi odaberite sami. Kad sam počela da radim uz profesora Stefanovića, ja sam bila prilično izbezumljena, jer mi se činilo kao da u stvari nisam ništa ni studirala, nego sad počinjem studije iz početka i učim sve iz početka. Prvo sam učila istoriju crkve iz početka, pa sam učila liturgiku, pa himnografiju, pa onda tek sam došla do nekakve paleografije i nekakvog traženja, tako da to nije bilo ni malo lako i za mene je to bilo kao sasvim početne studije. Profesor Stefanović je bio ta anglosaksonska škola bez sistematskog, a meni se činilo da ja moram sad sve to da naučim prvo sistematski, a ne. On mi je dao jednu list iz jednog rukopisa i rekao, sad ćete ovo da transkribujete i o tome nešto da napišete, šta iz toga možete da izvučete. To je bilo jedno mnogoljetstvije rumunskom vojvodi Jovanu Aleksandru iz 16. veka. Jako sam se namučila, ali sam dosta toga prosto tragalački, to je strašno uzbudljivo. Istina, imala sam sreću da je Dimitrije tada ponovo otišao na godinu dana u Oxford i kako je on već energičan, on je rekao pa morate i vi doći, morate da vidite Oxford, pa to je najvažnije da vidite, kao da niste ni živi ako niste bili u Oxfordu. I tu sam ja uz Dimitrija mogla da sretnem i da razgovaram sa vizantologom kakav je bio Dimitrije Obolenski, to je prosto bio jedan dar neopisiv, pa sa njihovom dobrom prijateljicom Anom Pennington, koja je prevodila Vaska Popu i koja je prevodila naše epske pesme, koja je govorila sve stare i moderne slovenske jezike i koja je bila prosto predivna jedna osoba, koja je odmah došla i rekla, pa nemojte gubiti vreme, ja sam ja već sutradan otišla u biblioteku, ja ću vama već sutra zakazati sastanak kod profesora Velesa, baš večeras treba s njim da se vidim. Ja nisam spavala cele noći, naravno, potpuno sam bila izbezumljena od straha, šta ću ja uopšte da pričam sa Velesom, pa ja ništa ne znam, ja sam potpuni početnik, on ne može ni da zamisli koliko sam ja početnik i koliko ja pojma nije o čemu nemam. A Egon Veles, jedan bečki gospodin sa leptirmašnom, me je sačekao u svom domu i odmah in medias res, a šta vi sada radite? Ja od svega što ne znam što radim, evo ja izaberem jedan ruski rukopis. Rukopis se nalazi u arhivu naše akademije iz 17. veka. I sad ja počnem da mu pričam i sad šta sam sve uradila i sve, i sad ima tu jedna stihira za koju ne mogu da utvrdim odakle, a ima mi suviše svetovni zvuk i to. I on me sluša i sad ispada da kao ja nešto jako značajno čak i govorim i kaže, aha, tako, o, sad ćemo da vidimo, čekajte ove merdevine, izvuče neku stoličicu sa merdevinama, popne se sa vrha svoje police, izvuče knjigu, ukrajinsko pevanje iz 17. veka, tu ćete sigurno naći nešto što će vam pomoći. Naravno, našla sam, bila sam beskrajno srećna, ali sva sam se tresla, nisam znala kako se zovem uopšte. I onda sam videla šta znači neko ko potpuno vlada jednom oblašću i ko je tako pun informacija i tog trenutka, iako to njemu nije bila nikako prvo interesovanje ni blizu, on je odmah znao kuda da me uputi i kako. I to, ta tri meseca u Oxfordu su mi bila jedan ogroman podsticaj, prozor u svet i prozor u struku koji je nenadoknadiv.
U Muzikološkom institutu je već postojala izvesna biblioteka. Dimitrije je tu mnogo toga doneo, mnogo je toga sakupljeno. Mi smo imali skoro komplet izdanja, recimo Monumenta muzice Bizantine, što je bilo možda jedino na Balkanu. Sećam se da sam uspostavila prepisku sa jednim antikvarom u Danskoj, koji je bio veoma zahvalan što sam mu našla jednu staru kartu Balkana, ali mi je zato onda prosledio nekoliko fototipskih izdanja Monumente, što je za nas bilo neprocenjive vrednosti i potpuno nedostižno po ceni da se kupi. Tako da razmena je funkcionisala. Mnoge knjige smo dobijali od British Councila, recimo. Tako da kolege su slale. A kad sam počela da radim disertaciju, kada mi se učinila neka knjiga da mi je neophodna, ja bih pisala autoru. Tako sam pisala starom profesoru Iglou, Michel Iglou, koji je legenda Gregorijanike. Preminuo je pre 2 godine u dubokoj starosti. Ja sam mu prosto napisala pismo da ja to i to radim, da bih ja mnogo želela da imam njegovu knjigu i da sam spremna da napišem prikaz te knjige u nekom od naših časopisa. I on mi je čovek vrlo ljubazno poslao i posle kada smo se viđali na međunarodnim konferencijama, uvek se i on podsjeća od tog trenutka i ja sa onako velikim zadovoljstvom. Kod nas je problem što mi nismo izučavali ni Gregorijaniku, znate, mi nismo imali nikoga ko se time bavio i to je ključni problem. Naše kolege na zapadu koje se bave Gregorijanikom, oni divno sa nama sarađuju i oni nas uvek uključuju u svoje projekte, pa čak i u svoje udruženje, ovaj Cantus Planus, koji je u okviru Međunarodnog muzikološkog društva, on je prvi počeo da prikuplja prosto i ljude koji se bave istočnom pravoslavnom tradicijom, prosto da bi to podstakli, jer i oni imaju interesovanja, ali je komunikacija bila negde loša, a i među nama različitim tradicijama u okviru toga nije bila bog zna kakva komunikacija i to, sve je to zajedno bio ozbiljan problem. Vi vidite da kod nas ni danas stara muzika nema mnogo svojih poklonika. Ima ih, ali ona se ne sluša mnogo, ona se ne studira, ona se čak i ne ceni među muzičarima mnogo, a u svetu ona ima svoje mesto. Jeste moderni svet, mnoge takve katedre zatvara i mnogo toga se sada menja, ali ona postoji kroz tu ogromnu diskografiju, ako ništa drugo. Postoje i tamo manastiri koji su i danas živi i koji imaju izvanrednu pojačku tradiciju, koji to čuvaju. I to je u stvari ono što kod nas nedostaje i naša velika prednost je bila što smo mogli da putujemo. To je bila ogromna prednost na ovom prostoru i ja sam odlazila sa Dimitrijem recimo na jugoslovensko-nemačke horske nedelje. Jedno vreme one su bile u Trosingenu. Trosingen je u blizini manastira Bojrona, predivnog manastira, muškog, benediktinskog manastira, u kome je bio i padre Maurus Pfaff, koji je bio profesor Gregorijanike na Minhenskom univerzitetu. I pisala sam mu da li bih ja mogla, ako dođem tamo, da negde odsednem u nekom gasthausu u tom malom mestu, a da koristim delove njihove biblioteke. I on je rekao, da, svakako možete, ja ću vam pomoći. Pošto je to zatvoren manastir i ne možete ući unutra, osim da dođete u crkvu na službu, a bogosluženje uvek bilo jedanput dnevno na latinskom. Dolazili su čak iz Bajrojta kada spremaju Parsifala, onda su ih reditelji dovodili da vide kako izgleda jedna prava monaška procesija. Oni kad ulaze na službu, to je kao da na pokretnoj traci klize, a pevali su prelepo, ima divno sačuvanih kod Deutsche Grammophon Gesellschaft, ima mnogo izdanja njihovih koje su baš radili sa profesorom Pfaffom i to su izvanredna izvođenja. I ja sam tamo
došla, sedela nedelju dana u tom guesthouse-u sa jednom velikom putnom torbom i odlazila sa svojim dezideratama šta mi je od literature potrebno, a profesor Pfaff je to odnosio, vadio iz njihove biblioteke, davao mi, ja odem u guesthouse, radim, kad sam sve završila, vratim, onda on meni novu i tako sam došla do izvanrednih knjiga koje prosto nisam ovde mogla da nađem i tako sam nastavila. Međutim, i on je već tada bio dosta pogođen time što se smanjivalo interesovanje samih univerziteta za tu nastavu i onda je rekao, pa eto, sam Bog vas je poslao da vi iz te daleke zemlje meni podignete moral i u ovoj starosti me oradujete da još ima nekoga koga to zanima. Mi smo, pored toga što smo radili na rukopisima i na istraživanju onoga što je prošlo, mi smo išli i na teren. Ja nisam veliki terenski radnik, ali sam uz Dimitrija naravno išla i to je bilo mnogo udobno jer je on vozio, pa smo mi odlazili u manastire tokom 70-ih, 80-ih godina redovno i snimali tom relativno malobrojno monaštvo, ali bilo je divnih u manastiru Nikolju, u Ovčarsko-Kablarskom, pa Sretenju. Mnogo lepog pevanja je bilo. Sećam se kad smo snimali Arhimandrita Julijana u Studenici, još mnogo mlađi kada je bio. Odlazili smo i snimali i to jeste jedna dobra građa koja je sačuvana. Ti su ljudi prosto negovali našu tradiciju. A onda se 90-ih dogodilo nešto sasvim neobično. Odjedanput su svi se otvorili prema crkvi i prema veri, što je naravno dobro. Dobro je ako je otvoreno, ako je iskreno, ali je odjedanput nastao kod Srba izgleda uvek mora da bude neki konflikt. Odmah se delimo na ovakve, onakve. I tu se sve podelilo na one koji su Vizantinci i one koji su Mokranjčevićevci i to je do prosto bolesnih razmera došlo, barem kad idete na ove neke internet forume. Potpuno jedna besmislica, a znanja i dalje nikakva i da znanja i dalje mala. Ta naša tradicija je negde išla svojim putem. Vizantija je Slovenima otvorila mogućnost da imaju bogosluženje na svom jeziku još u 9. veku, što je fantastično i otuda u pravoslavnim tradicijama toliko različitih tradicija. I sirijska, i gruzijska, i jermenska, i ruska, i srpska, naravno, bugarska, rumunska. Tako da u tome je bogatstvo svega, a mi sad danas to negde sečemo i usvajamo i to na loš način današnje to koje se zove vizantijsko-grčko pevanje. Oni to rade mnogo bolje nego mi, naravno. Ali ne vidim zašto anuliramo ono što su vekovima pevali naši monasi, sveštenstvo, aristokratija. Ljudi su iz različitih slojeva se time bavili, pevali. Da, jeste tokom 18. veka najviše negovano na prostoru Karlovačke mitropolije, jer je bila uređena, jer je bila prosto i zaštitnik svega, jer je došlo do nekih pokreta na Balkanu gde je bila prevlast ko će svoju tradiciju nametnuti i više ili manje, ali ništa u tome nema loše ako su nam ti ljudi doneli u seobama te prelepe ikone i mošti svetitelja, zašto sumnjamo da su doneli i deo pevačke tradicije i pojačke tradicije i da su je vrlo štedro negovali. I vi danas kad odete kod Srba u rumunski deo Banata, naći ćete izvanredne crkvene pojice i to u više generacija, ne samo starih. Bila sam kada je dobio orden jedan starac od 101. godine. I on je
jedva se držao, morali su da ga pridržavaju, ustao da primi taj orden, a onda je rekao da će on otpevati jednu stihiru na Preobraženje i on je na pamet otpevao celu dugačku stihiru skromnim staračkim glasom u 101. godini, ali je on znao kompletan tekst i napev i to je bilo potpuno dirljivo. Posle par meseci je preminuo. Njihov trud i njihovu odanost tome stvarno nemamo pravo da bagatelišemo i da kažemo da to je pretrpelo zapadne uticaje ili već ne znam kakve. Pa svi smo pretrpeli razne uticaje i ne znam više čega ima što bi moglo da kaže da nije pod različitim uticajima, na kraju to je život. I uticaji su nekada i vrlo plodotvorni. I žvezdje si i svjaj ispolnjaja. Ja sam želela u stvari da kroz ta istraživanja složim kockice kontinuiteta. Problem naše kulture, a muzičke kulture posebno, je diskontinuitet. Nas to i mentalno dosta košta što smo skloni diskontinuitetu. I prosto sam htela da vidim na osnovu izvora da li se tu može uspostaviti nekakav kontinuitet. I mnogo mi je trebalo napora da prosto uđem u celu stvar. Naravno da sam krenula u hilandarske rukopise i to mi je teza bila, da bih videla da je to u stvari, da, to je prekopirana grčka tradicija tog vremena, malo konzervativnija od ono vremenih aktuelnih zbivanja kod Grka, ali sam onda morala negde da se vratim na ono što je živa tradicija Srpske crkve i da vidim da ona ima i tu svoju živu tradiciju koja ima svoju vrednost i svoju težinu. I to je bilo to Karlovačko pojanje. Nekad se zove Karlovačko, ovo se zove, ne znam, Beogradsko, nema tu mnogo varijeteta. I onda sam videla koliko je tu mnogo bilo i poslenika i koliko je to bilo ljudi koji su se trudili da sačuvaju i pre nego što smo mi došli u 20. veku mudri i premudri za sve i koliko je to bio deo jednog opšte žića. Verujte, banatski seljak je umeo da spremi kantu masti da da svešteniku da bi ga te zime učio da nauči barem dva glasa da poji. To je nešto što se mora ceniti. I onda je krenuo taj projekat sa Mokranjčevim sabranim delima i pozvali su me i rekli pa moraš nam pomoći da uradimo ove jednoglasne, ne znamo baš kako ćemo se s time snaći. I ja sam onda konstatovala da je to sada trenutak kada se to mora uraditi i nije mi žao zato što smo tog Mokranjca dali na sopstvenu radost i veselje i ponos ili na sramotu što nam je to prvi srpski kompozitor koji je dobio uopšte sabrana dela i sve štampano, ali smo tu tek mogli da sagledamo šta je taj Mokranjac ostavio u tih 10 knjiga, kolika je to, ako ništa drugo, masa papira i nota ispisanih koje bi možda do sada bile i zaboravljene. I tu mi je sigurno par godina rada otišlo uz onaj tekući posao, ali mi nije žao. Žao mi je jedino što smo tu dosta unosili tekstova, baš da bi ljudi videli, tekstovi su prevođeni na srpski jezik, da bi videli koliko je ta himnografija izvanrednog sadržaja, koliko su to himnografski, poetski tekstovi sa dubokim porukama i koliko bi mogle da znače i kompozitorima i ljudima koji se uopšte interesuju. Muzičari ulaze u crkvu i uglavnom malo znaju o životu crkve,
a sveštenici ne znaju ništa o muzici. I to je sada jedan sudar svetova. Oni kažu, pa pošaljite nam nekog dirigenta, onda dođe dirigent koji ne zna ništa o liturgiji, koji ne zna tok službe, koji ne zna koji su stalni promenljivi delovi, koji ne zna šta da da horu, koji ne zna, koji se upetlja sa intonacijom. Znate, a niko ne pita, a gde mi treba da školujemo ljude koji će to raditi? Toga radi smo još 1993. valjda, osnovali letnju školu Korneliju Spomen. To je bilo godinu dana posle Studenice i u međuvremenu tu školu smo imali i u Pešti, u Sent Andreji i u Šumadijskoj eparhiji, tako da ja mislim da ove godine ili sledeće je već 40. ukupno, ali u Sremskim Karlovcima je valjda, ne znam, 23. četvrta. I mi smo u međuvremenu u okviru te škole koja je bila za horsko crkveno pevanje i dirigovanje napravili i grupu za pojanje koja je sad tako porasla da će izgleda ukloniti ove horske pevače jer će biti mnogo, mnogo brojnija, gde dolaze mladi ljudi koji prosto žele da saznaju, žele nešto da nauče. Sad to je sve malo i to je sve u tragovima i to je sve tako, samo malo posejano, tek da se ne zaboravi. Počeli smo na izdavanju sabranih dela Kornelija Stankovića. To je ono što je u jeziku i književnosti i tradiciji Vuk Stefanović Karažić, to je u muzici Kornelije Stanković. Naši muzičari će reći, pa šta je to, to nije nikakva muzika. Da, ali to je jedan korpus tradicije i svetovne, ali prevashodno ove crkvene, koji je ogroman, ogroman, 2000 strana smo prepisali iz njegovih rukopisa za notografiju. To je ogroman korpus tradicije koja je bila živa polovinom 19. veka. Dakle, ako je bila živa i aktuelna polovinom 19. veka, ona je nastala tu negde krajem 18. i nije nastala, nego je formirana takva. Nastala je kad je nastala. On je takav nežan, tuberkulozan, umro u 34. godini, sve svoje snage uložio u to. Da je komponovao, verovatno bi postao mnogo poznatiji kao kompozitor klavirske muzike. Njegova prva klavirska dela su virtuozna i da je tu nastavio, on bi se razvio dalje. Međutim, ne, on se povukao i konstatovao da je ovo važnije, da je ovo nešto što treba fiksirati jer će se izgubiti. I tu je imao veliku podršku od crkvene jerarhije, koja je bila vrlo svesna da je to jedan kapital koji se ne treba pustiti da ga vreme jede i da ga vreme modifikuje, a vreme sve modifikuje. I eto, to mi je posao, mi smo objavili dve knjige svetovne muzike u okviru tih sabranih dela, to je klavirska muzika i pesma za glas i klavir i mešoviti muški hor. A sada je završen osmoglasnik. Dakle, Kornelije je još više od Mokranjca zapisao. On je u svakom glasu zapisao po 53 numere. Sad vi to pomnožite sa 8, to je nekih 750-760 strana. To je građa koja je 1882. godine došla u Srbiju iz Austro-Ugarske. Sestra Kornelijeva je to prodala ili poklonila Ministarstvu spoljnih poslova. Tu je bio Stojan Novaković i on je to uzeo i rekao, ali to se mora objaviti. I čovek je nešto pokušao, ali nije znao gde da se okrene i kad je video da ne može ništa sa time, onda je rešio da to pokloni
Srpskoj kraljevskoj akademiji, pa u nadi da će oni nastaviti rad na tome. I onda je, to je jako zanimljiva priča, Petar Konjović kad je izabran u Srpsku, tada još bila Kraljevska akademija 1946. godine, tek je valjda posle godinu i po dana postala beskraljevska. On je odmah krenuo da vodi prosto politiku i da administrativno organizuje telo koje će moći da se bavi tom zaostavštinom. I on je odmah dao Petru Binguljcu, koji je bio bogoslov nekada, znajući da bi on mogao da se snađe u toj građi. Znate, to je onaj prvi rukopis. Čovjek je na uho beležio. On je verovatno imao nekoga komu je ispisivao tekstove unapred, a onda on dođe i beleži. Tu su greške, tu su previđen, tu ne možete da pročitate jer je na brzinu. Tako da je to je zahtevalo jedan veliki redakcijski rad, da se to prepiše i redakcijski pročisti, da se tekstovi uporede sa štampanim izdanjima i da se opet isprave greške, omaške pera i sve što to nastaje, da bi se onda podelilo šta je osmoglasnik, šta je opšte pojanje, šta je praznično pojanje, šta su jednoglasni zapisi. I za to je potrebna ekipa. Ja sam imala mlade saradnike koji su sad već bili koliko toliko osposobljeni da su uz moju pomoć mogli kroz to da prođu, ali to su već bile osobe koje su počele da diriguju u crkvi, koje su i same učile pojanje, koje su, kad im ja dam zbornik crkveni, koje znaju kako će se tu snaći. To ne možete dati ovako nekome ko ne zna niti crkveno-slovenski, a kamoli u rasporedu pesama, u tipovima pesama. I to je bio ozbiljan problem doći do ljudi koji mogu da vam pomognu, jer je to enormno veliki posao za jednog čoveka. Ja volim tu prošlost. Meni je ta prošlost strašno uzbudljiva i meni su tu koreni nekog iskustva koje može za mnogo štošta da posluži i koje može mnoge nove vidike da otvori. I čini mi se da ništa što je u toj prošlosti urađeno sa toliko puno ljubavi, sa koliko je radio recimo Kornelije Stanković, ne sme da bude bezvredno i ne sme da se stavi pod tepih.